gdje si ih našao. Ovaj, bre, toliko klinac je. Kako? Je klinac ozim. Jeste, tamo je drugi markeru. 14. A, vidim, vidim, pahle. Da. Dimiće, ti prati ako 14 kada go javljaj. Dobra lopta, dobra lopta, dobra! Bravo! Ćao da to! Napravio. Hajde Simo, hajde Simo! Bravo, Simo! Uf! Evo ga, ovaj moj primio sad loptu. Opa! Pas! Levo, levo onog, kao tvoj! Thank you.
Ajmo, Dime. Uf. Bravo, Gajiću. Ajde, Simo! To je dobro. Nosi vule dok te niko ne napada, tako je sine bre. Ajde Simo. Tako je bre. Gde je veznjak, gde je veznjak bre? Au. Mora da se, pa mora da se neko vrati na veznog ovdje, da primi loptu od stopera. Tako je. Tako je, vule. Dobra lopta. John, jes. Daj Urošu levu. Daj mu da gol levicom. A? 14, jedna ga levo. Evo ga gola, 1-0, ništa. Tako je, Gagi, čuje, daj pas i beži. Eno sredina, Dime radi, bravo bre. Beži levo. Ka golu, ajmo bre. Tako je, pa bravo. Bravo. Ej, bre, nemojte to. Ode out, mora da ode out. Ništa, nije cijelim obimom. Uš, bre! Klizav je teren, još je rosa, a plastika gore. Nisi pomešalo se. Ovo drugo poluvreme ne mogu da dišu. Bravo, što offside bio dobro. Ovako,
smete im sunce, vidim svi drže ono, ono golman, Gaja ili Misa. Bravo, Pavle! Više ga! Uđu šupe! Bravo, le. Ne vidi se, ne vidi se, a dobar šut. Nosi, nosi, nosi. Sada. Bravo, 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 ajte! Faul, faul, jeste. Može, može! Bravo, bre! Bravo, Miksa! Tako je. Tako, treba da se šutira, je tako? A, šta sad? Bravo, Gošo. Daj mu sad, daj mu sad. Nam, nam pretpostavljam. Thank you.
Dobra. Bravo, le primetije onoga. A bio je i offside, ok. Do kraja, Simo, mora do kraja. Tako je, sine. Mori, odmori, diši. Bravo Simo za iznuđivanje faula, bravo! Ajde, ajde, živjeli, živjeli. Sad duga, sad duga! Nosi, Vule, kad te niko ne napada, nosi, nosi! Nosi!
Sredina, sredina, mora da priđe neko. Tako je za svu decu. Dobro je dečko za nas. Kako? Dobro je dečko za nas. O, da. Iskusno. Druga strana. Širi. Širi u kukom. Odmijen. Pa te. Pa hoće tačan pas više. Thank you.
Lik se igra malo učeniji. Učeniji izgleda. Pa, malo se čuvamo više. Možda i bolje. Može duga, može duga. Može i prolaz. Bravo, dopunjuju se dobro Gaja i Vule. Ovo je ode napred, ovo je ostane pozadnje. I obrnuto. Sad će poluvreme, a? Pa nećeš ima 5 minuta. Jel' tako? Nisu baš počeli u pola 9. Da. Moguće. Bravo, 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 naša lopta. Ajmo, Dime! Ajde, Simo! Indirekt, sudija! I ti ovo jebate. Pa dodo njihovi igraš lopta. Golman u ruku. Sima se čudi što nije Indirekt, što bi ne sudio. Foul. Da, da.
Tako je, tako je. Činđelić i ovi odada. Može Dime, raspali ga. Ejde bre, sudija bre. Učiraju ovo. A? Kakav fair play. Ma idi be. Fair play. Da uzme loptu. Tako je, Vukiša. Kao kobra. Ovdje bio faul. Bio je faul ovdje, ali nije sudio. Gaj, to se ne svira, jeste, ne svira se na 16, ali dva igrača. Na sredini da. Jeste on prošao kroz dva igrača, to je njegov umetnost, ali oni su ga stisli. Imao nagon u sendviču, a imao nagon kada. Na. To se svira na centra, ali na primjer na 16. Tako je. Može se desiti da se ne svira. Izbaci loptu. Ne bre njemu. Bravo, Andro! Bravo! Ja mislim da je to u suštini. Tako bi trebalo. Naša, a? Da. Tako je. Dime, koliko si dao love, sudi? Evo se, šelim to, dječe. A, da. Fal. Mislim da bi ih trebao kraj da bude. Šta je sad? Da se konsultuju, šta? A pokazuje minut, jel? Dobro. Nisi siguran, ali čini mi se čim pokazam. Hajde sad istrčite i jebe mu miša. Zašto to bre, stalno isto? Što radi to stalno? Šutira dugu. Pa znam da mu niko ne prilazi, ali što mu neko ne priđe? Može duga, ajmo Simo. Bravo za prijem, Simo.
Može. Uf, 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 uf. Pa tako je, bre! Bravo! To je to tih 150 klakova što radi. tu se pokazuju. Tako, bravo, deco! Evo ga Dačka, opet Dačka! Sad smo mi u boljoj poziciji. Sad smo u boljoj poziciji zbog sunca. Sad smo mi u boljoj poziciji. Ajde, vodi, vodi, ajde! Ajmo, polako. Nemoj mi duge, daj sigurno, samo sigurno. Tako je, bre! Izađite, izađite, priđe Kajiću. Tako je što kaže trener, gore. Da bi primili loptu. Bravo bre. Akcija obećava. Ajmo bre, Simo! Ode Simo. Bravo. Pa bravo Simo! Jesam ti rekao... Pa bravo sine! Tako je bre! Slušaj, ja sam ti rekao da ima prostora za špicu. Tako ne sam... bre! Pa mora jedna ta duga da prođe, majku bre! Bravo dečaci, naravno, naravno. Tako je bre! Kad je krenulo, da sam ti odmah rekao, da, da, početku imao prostora za špica. Prostora za špica i to je to. Bravo, idemo, jako! Još jače! Bravo, Gagi! Ajmo, ko se ne? Opa! Tako je, bre! Istrči desno! Eto ga desno! Idemo! Joj, joj, bre. Iš! Udari ga laktom, udari ga laktom, a pre toga izašli lopt. Ode Sima. Daj mu loptu, daj mu loptu. Evo ga, kosan. Sad treba drugi da padne. Može duga, može duga. Sad treba drugi odmah da padne. Da. I tu može duga. Sad pod hitno, u najednjih 5 minuta moram drugi da vedem. Ajde, drugi go, hoćemo, drugi. Bravo, Miksa, to je super. Tako se igra. Starčević, jesmo pobedili? Hvala Bogu.
7, 8, 9. Dobro, malo nas. Nemaj brojeve. Da, ima. Iza njeve. Tako je, Gošo. Bravo. Bravo. Skupi, skupi, skupi! Bravo! Leđa, leđa! Bravo! Faul za nas! E, to, to, tako je, tako je. Niksa, tvoj ne igra, da kažem, lepo, ali igra korisno. Nema tu lepote. Tu je bitno samo da se da igra korisno. Uzimaš loptu, uzimaš prostor. Evo ga, Dime. Dime u akciji. Može Gagi. Gagi kad bi jednu bombu razvalio. Može još korisnije. Da, naravno. Jeste, jeste. Pametno, bolje tu. Bolje tu. Da. Ali vjerojatno će za kratko imati. U telu, drugačije, nije ruku. Vidi, faul na sredini terena, prava stvar. Osim će mi dobiti. Imaš igra je preda. Tu čustimo kao Dimitri. Šta bi radili? Prstina, prstina. Nije ga Pipo rukama uopšte. Kakav faul, bre. Kakav faul. Još Dimitri drži ruke ovako. Ajme, izađi, vole, isteraj, isteraj igrača, ajde. Ovo dete Boga poslije. Da, da. Pusti, pusti, izađi, izađi, bre. A, bravo, Gajo. Bravo. A, ne znam, sudija, sudija neki faul pomoćni. Al što, ne znam. Nisam vidio ga. Kontra faul, brate. Pa eto, oni su videli drugačije. Ima ves. Gotovo je sad. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Offset, osam. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Može da, uff. Bravo. Imamo idealno, ljudi. Let's go!
stav. Da, vidio se, vidio se. Ako bre pa. Urke, Fičo, idite tamo, pa deva mi je vlasta, dođete ovdje, sedete. 3-1, a? Ko je, 3-2. Ko je dao golove? Bravo. Vlasta vas prati, da znate, da ne možete da mu pobegnete. Da, ima na tu, možda, pa vidjet ćemo, napravit ćemo nešto. Samo do punktu, parkiram se na punktu. Može, može, bravo. Koliko, 3-2? Da. Bravo. Je, ima nešto za piće? Za piće ima Coca-Cola, evo ti. Jesi pio? Ja, ne, samo sam ovako, uzmi ako ćeš, ajde. Pa, jesi pio? Ne, samo otvorio i prosuo ovu. Kad mi se ono otvori, ono čšš, i nisam imao vremena, kada pijem? Pića, čekaj, banja tu koska, ništa, a? To je Beograd, a? Imam da radim kod kuću, imam pauzu, jedan krok. Koliko ideš po delu farbaš, kako što? Kako za koliko? Kako ovo radim samo na materijal. Pa, da. Bravo! Na drugarstvu još. Da. Tebi, stavi tu i sedi, moram da snimam. Bravo! Oho! Može Simo, može Simo. Tako je vela, bravo! Bravo, Uroče! Bravo, Gošo! Bravo, Gošo! Pa da, pa uhodavaju se. Uhodavaju se. Oni ispali s prve lige. Misliš da njih, da. A za nas kažeš ko da ovaj. Da, je li moda već za čas? Sad, sad ide u kilo. Bio offside. Da, sudija sudio offside već malo preko. A nisu prekidali ono. Sa krivo, ulaziš u sredinu. Odmah je po krivu daješ, nema tu. Da, da. 1-0 za grafičar, znaš? 3-2 mi pobedali. Vi ste 3-2, dobro, dobro. Pa onda 4-2. Ukupno, ukupno skoro. Evo prema je rekao meni svaka sve. Bravo. Ovdje. Bravo, bravo, bravo. Počekaj!
Ako ne štede na vreme. Bravo. Nazad, vule! Bravo, Dime, bre, bravo! Ode Miksa, idemo. Ode Sima. Faul, bre! Žuti. Evo ga. Ako tata kaže, evo ga, ajde da sačekam. Ljudi kad imaju jak šut, to se dešava na mladicu. Nema govora. A da. Bravo, Miksa! Šta im je oduzeo lopti Miksa? Na sredini? Lepo, lepo. Da, ali ne igraju sva deca u ovom kuru. Nisu sva deca. Da. Može, dobra. Naša, bravo Gi. Oće pa ovdje mrežu, jedno, ti bre centar for, šta se reći? Urke, ovdje se pao ne. Bravo, Iko! Baci se malo, brate. Kani, ovaj to se opao, Iko. Daj, gurni. Pas! Faul, jesu ruke, vidi se ruke. Lagano! Da, da. Ajde, da to, ajde, to da. Mali razmak pravi, ne znam za... Eto, čuvamo. Hoće da ga šije Dimi, šta misli odavde? Daleko je. Neke nabaci samo dobro i... Ništa se ne zna. Dobro. To je problem. Ja, ali treba šutirati jer sunce tuča sad ovde i, znaš... Da. Kako? Da. Vršće. Ajmo, Vule, ajmo, priđi, Vule. To. Polako. Bez ruke. Bravo. Bravo, Vule. Dobro je, Vule. Bravo, Vule. Okej. Ukreni se. Pa ne može svaka da se uzme. Pa. Dobro. Igrača! Uz njega! Uz igrača!
Op, faul! E, sad ćete mu dati. Bravo! Ajmo! Bravo, Vule! Odmori! Leđa! Desni bek, desno! Tvoja! Ovo faul. Ovo bio je faul isto. Jeste majke. Udar je, čulo se dobro. Da. Priđi Dimitrije. Bravo Dime! Do kraja Dime! Do kraja! Zažuti! Faul. Šta je bilo? Ništa? Ovo je faul. Sudija pa. Ovo je očilan. Dime baš i ne pada i... Hajde. Offside! A nije primio. Tek sad. Bio je kontakt i nije se aktivirao. Da. Leđa! O, bre! Šta je ovo? Nije ovo nije faul. Ako si! Jel ga Dimitri... Sudi, bre! Ej! Jel šest? Izbaci! Kosane, idemo bre! Ajde! Iz prve! Lagano! Odmori! Leđa! Primi, Vule! Ajmo! Eno ga, Kosan sam. Uđi u 16, samo uđi! Pa bravo, Kosane! Bravo! Prva! Bravo, Daško! Ruka. Bravo, Gagi, majsta. Sutija ne sudi ništa. Ako! Nije osto Vule. Nazad dvojka, igrača, desetku. Izašla! Goal out! Lagano, Vule! Naša lopta, laganica! Ajde, Nikolaj, ajde! Ovdje su. Skupi, Vule, skupi! Bravo, Mateo! Bravo! Joj, Bože, samo kad bi ostao ovaj rezultat. Bravo! Aha. Offside? Jeste, bio offside. Nije digo, sudija. Šta sviru se? Faul. Što treba da sudi, ne sudi. Ali očekuješ kvalitet suđenja. Ovo na devojke im pokazalo. Pa, devojke im pokazalo. Ajmo, gole, bravo! Dobre.
Tu stani. Dobre, Gagi, stani. Gagi. Priđi još malo miksa. Tako je. Offside. Nema veze, čuti. Ne znaš da to pravi, ne? Pa znam. Dok ne završi akciju. Tako je, ali to je mnogo teško da se uđe. Pa. I ono teško su im otežali. Daj loptu, ajde! Preskače. Daj loptu! Daj loptu jednom. Ode Luka, ajmo sine, ajmo, bravo, dobra lopta, ode na Simu. Simo, bravo sine. Faul, ništa. Ni to nije, dobro. Offside, offside! Brate. Te, čekaj da primi loptu. Čekaj da primi loptu, pa da sudi offside, ali je... Ma bi da je uđu da je on pustio. Evo je Gagi, ajmo sine. Ajmo Luka desno, ajde Luka! Pre. Bravo, bravo, još šansa, šansa, ljudi. Tata, čuvaj Bogića. Nema niko da igra. Dobra, dobra, dobra. Ruka, ruka, gledaj. Gledaj, stara. Foul, bre! Debilu jedan! Linijski mora da mu sudi. Ajmo, sine. Ako daš gol, si vidio? Njemu pomoć se signalizira, a ovaj na 10 metara od igrača. Ajde, Dime, daj go i idemo kući. Ajde. Kažemo veći razmak da napravimo. Neka. Da, veći razmak. Na kol? Kratko uzima lopu. Na sad će on jako. Jaka! Samo da je povoljno. Samo da je povoljno. Šta je dobro. Lazare, Jošić! Jel trepti srce? Trepti, ne u šta? Trepti. Srce si što u pete. Idemo. Tata se brine da će sin da go, idemo, Dime. Nema veze, vreme ide, nama odgovara. 9 metara, 15 centimetara. Da, to. Nije. Opa, za korak nazad, ajmo. A sprej! A gde je sprej? Samo je pitanje kada će da pogodi. Da. A, misliš? Samo je pitanje koju ću utakmicu da uvodim. Tako je, bre! Tako je! I to je to. To je to. Samo je pitanje. Pa bravo, Dime, bre! Bravo, dečaci! Dimitrije! Imaš kokošku kad se vratimo. Celu. Kokoška, bajo! A, pusti sad kokošku. Petao! Vule! Idemo sad! Jako! Ovde barem može da navijem. Lako ovdje da je 0-3. Naš! Da. To. Tako je. Tako. Polako. Polako, Dime. Polako, bre. Vule, laganica. Bravo, to je deco. Gledajte od Andre kako Andra to radi.
Vlasta bre, nije ovo loža, navijaj malo. Dobro, dobro. To je, to je, to je. Genijalno. Tako je, sine, tako je, bre! Pa tako je! Polako. Ajmo po krilu, Vule! Krilo, Vule! Još, još krilo! Faul! Ali ne pada, on pada, ali ne pada. Bravo, Vule! Pa nema, ti kad vežba čustinu, to ostaje. Šta, e, faul za njih! Aj, seranja, sudija! Jaka, bre! Umlite usta! Mislio. Kajem se ono što sam rekao pre 20 minuta. Dobro. Znači kajem se za sudiju. Pogrešio sam, oprosti mi. Ma, ona devojka je za njega. Tako, tako, super. Vreme teče odlično. Još par puta. Bravo, Pepsi! Bravo, Vule! Dobro je bilo! Bravo, Vule! Još jače! Ajmo, ej! Nema stajanja! Ponudi se nekome! Bravo, za to! Bravo, bravo, bravo! Bravo, Gagi! Ostaje, nema, ne pravi zamku. Ne pravi, ne pravi, ostaje stalno. Ali znaš da to je i dobra stvar. Da štiti go, ne volim da štiti go. On se više uzda u sebe nego u sudijsku pištajku i donosi. Da, da, voli da bude bliže igraču i bliže opasno, razumiješ da bi zaštitio go. Na njega to nije, vidiš. Kad budu igrali ekipno tako, onda okej. Lagano, lagano! I ovo misli da je bila naša loba. Da je udarilo od njihovog igrača. Bravo, Mićo! Prva, prva! Ne, nemoj Andra! Nemoj to, Andra! Nemoj. Tako je, bre. Bravo, Miksa! Kako se Sima bori? Pametno što si... Bravo! Uš, uš! Evo, gledaj, ej! Daj mu žuti karton, bre, ej! Imao start. Start. Iz ove već za žuti. Kad je kraj? Kad je kraj, Dimiću? Koliko je sati? Kad je počelo? U 20... U 28 je počelo. Nema veze, nemamo... 32... To je 39, još nemamo par minuta. Nemamo razliku, dobro, čekaj malo. Dobro, dobro, nema, čekaj. U, dobra lopta, dobra lopta. U, bravo. Ajmo 0-3, ajmo 0-3. Dobro, dobro. Lagano! Da.
Što bolje, dobro bolje. Jer je ova generacija bolje ili ne? Tamo više djece možda ima. Četvrto godište, mislim za četvrto. Jer je bolje generacija. Da, da ima se šta će raditi. Polak, polak. Evo, dobro. Šta je? Ej, spetljao si se, šta je bre to? Dobro, dobro. Bravo, Vule. Ovo će jedan, odjednom sve. Dobro, dobro. Ovako, čisti, čisti, čisti! Ajmo, u krilu, po krilu! Krilo! Ode na Simu, ode na Simu. Bravo Sima, ba da, super bre. Da su Juri ti neka osa, pazi. Dime, reguliši ga mu. Evo ga. Bravo, Daco! Znači, sudi faul njima, a nama ne sudi. Jesi primetio? Pa jesu, dobro, vreme prolazi. Tako je, tako je. 9:28 ako su. Da. 28, to je 2, 32, ovo je 40 minut po ovom. Jako, jako! Jako! Bravo, Vule! Bravo, Vule! Tako je, sine! Ajmo, ajmo, kreću odmah, postavljite se. Tako je, nema tu. Svaku igrača! Igrača! Priđi, Vule! Prati, prati. Jako, jako! Bravo, Andro! Bravo! Kažemo trener da ne bi da dobije žuti, a ima već žuti. Bravo! Čekaj, jel može da si bira kolo? Pa valjda. Znači može da se izabere kolo? Valjda, nisam sigurno. Nema ruke, nema ruke. Jel to pravilo s vremena na vreme menje? Znači, ja kad sam bilo sledeću si morao, pa mogu si da biraš? Tako je. Lagano, lagano, goal out, ode u goal out. Ne, ne, ne. Ode, ode, u makaki brze, previše. Bravo, Daco. Lako! Otvori, otvori, otvori! Bravo, Vule, ajmo još malo, Vule! Bravo. Ajmo, sine! Ajde, uko. Sigurna, mora sigurna, znači mora! Polako, di to? Ajde, bravo, Jani! Kad kažem sigurna, bravo. On stavi nesigurno. Ne, neverovatna stvar. O, ruka, ruka! Bravo, bravo Gagi! Polako, izađite, izađite! Evo, treći. A? Tako je, tako je, tako je. Sad ga upozorava, a treba da ga kaznim već. Od samo da je op. A? Tako je, bre! Bravo! Bravo! Bravo!